Jer kad vam profesor kaže, ja tako ne mislim, pa onda ona kaže kako ona to vidi. E onda vi ne možete, a da o tome ne razmišljate i da nemate neki svoj sud i da ne podignete ruku da kažete kako vi to vidite. Ili da ipak taj neko drugi možda u većoj meri u pravu nego što je ona. Danas, dakle, to me je privuklo. To kad vidite da neko gradi to svoje predavanje.